Dobrodošli u današnji snimak, ja sam Blud Assassin, a danas igramo Roblox mapu koju ćemo danas da igramo, ovo je prva epizoda Robloxa, mislim ja sam je bio skina igra. Sada imamo da biramo da li ćemo personal ili guard, evo to možete prečitate, šta sve hoćem. Ajde pokušamo da pobegnemo iz zatvora kao personal, evo, sada smo u zatvoru, ok, lunch je, sada možemo da uzmemo ovako. Da se čita samo toga. Možemo da se tučemo, na C da čučemo ili da legnemo. Sada ćemo da jedemo. Pa ćemo početi da smišljamo plan kako da pobegnemo iz zatvora, ovog šugavog, glupavog zatvora. Sve što znam, ne znam ja puno o ovoj mapi, ali znam da tamo ima prolaz tajni. Ako možemo da nagovarimo policajca da prođe, da nam otvori, možemo tamo da pobegnemo, što je jako cool. To sam skonto pre neki dan, mislim prvi mjesec, tako nešto. Ne možemo, čekaj, ne znam ja kako ovo može. Slično je da se dobija, ne može. First free time, ok. Sada možemo da smišljamo kako da pobegnemo. Prvo što sam smislio, ćemo da ubijemo jednog policajca. Ovako, ubio me je. Ubio me sa shotgunom, moram ja njega moram da ga onesvestim ili ubijem i onda mogu da mu uzmem keycard i mogu da tamo otvorim vrata i da pobegnem kroz tamo onaj prolaz. Ajde sad ću da ubijem onog tamo lika. Jedno ga tamo gleda kroz vrata, ako čujete neki glas u pozadini, to je moj mali dosadni brat, ako vam bude smeta, ne znam šta da vam radim. Tako ga, jebate, uspio sam. Jebote. Uspio sam, sad imam pištolj. Ok, da ga sakrijem. Ima još jedan način za beg, samo ako se spavno. Odite da se spavna čekić i onda možemo da slupamo toilet i da pobegnemo. Samo ja sad imam pištolj, ali nisam dobio keycard, nažalost. Moram da ubijem još jednog policajca. Možete meni primiti, možete? Crkni! Jebote. Jebote, pa pobeš. Pobegom. Ajde, otvaraj ako smeš. Ajde, otvaraj ako imaš muda. Otvaraj bre. Ako imam muda. Hoćeš da te nabijem ta vrata na. Tako i muđa kaže. Ajde. Muda. Tako muđa kaže. Ajde, Strahinja. Ako čujete taj glas, to je, rekao sam, to je moj brat Strahinja. Nekad u mene bude dosadno. Luka, hoće da mi se osveti, jebote. Ne, ti osveti, ubi ga. O ne! Jebote. Još jedan pištolj. To, idemo! Još smo bliže begu. Ovaj free time je stvarno dobar, možete baš dosta da postignete. A nema još nikakvih policajci, ima da ima da se spavna čekić. Ili možda ima onaj nož. Evo ga. Dobre. Sada možemo da pobegnemo, samo ćemo da odemo u svoju ćeliju, da uzmemo da slupamo toilet i onda možemo da idemo. Nadam se da me se ovaj ne sjeća, pošto ona će znati da imam pištolja, idem malo gore da me ne vide. Nadam se da ne znam. Fuck! Ne. Penji se! Ne! Čeki ga! Čekić, ne smijem da umem. Lokajte ga! I ubio me je. Znači u ovoj epizodi ćemo da pokušamo da pobegnemo iz zatvora. Ako uspemo, uspjet ćemo, mislim pokušat ću se potruditi. Ako ne uspem, ne znam. Ovaj snimak će bude. Biće nešto oko 18 minuta. Navikli ste kod mene da budu snimki od 10 minuta, sad će da budu preko 10 minuta. Ovaj lik je našao nož. Viga! Dođi! Dođi! Fuck! Ne! Ovdje imate neku knjigu, neki napisao lik. Joj, čekaj.
Ok, da vidimo ponovo da li se spavno čekić. Čekić. Možda možemo sada da, pošto sad nemamo pištolj i neće da nas napadnu. Pošto ne znaju, ali neće znati da imamo čekić. Ajde. Joska nema, ajde sačekat ćemo. A, moja dinar. Ajde. Nego mi puca. Ajde, pokušat ćemo sljedećeg dana da pobegnemo. Sad će da nas zatvore ćelije i pokušat ćemo sljedećeg dana da pobegnemo. Valja ćemo uspjeti, ne znam. Ili ovo jutro, dinar je doček. Što sad hoćeš? Što sam ja uradio? What the fuck? Što to uradio tu sam? Ja se može da ekranu. Da mu napišem. Evo ga, neće on mene da mu Može da otrpiješ. da ekranu. Nisam ja ništa uradio. Mene da napadne. A ovako moj lik izgleda, samo kopiraju, ostave naočare i koje samo ja nemam ovo djela. U nekim mapama imate svog lika pa ću da vam pokažem. Snimat ćemo jedan od Citizens i to. Pa ćemo ovo da vidimo. Ovdje je neki lik. Da ga nabijem. Dođi vam. Dođi. Kukavica. Ja ništa nisam radio cajka. Ništa ma ne. Ne kaži? Evo ga, sad ćemo još da jedemo. 7 jutra. Okej. Ajde sad ćemo da pokušamo. Nekako da pobegnem, samo bude free time. Period i onda ćemo moći ovaj dan. Pobegnem. Ništa cajka, evo malo jedem salat. A, what the? What the fuck, man? Zašto si to uradio? Ovo nije normalan. Što on hoće od mene? Da te nabijem? Pusti mene na mene. A, what the fuck? Ne, nisam ozbiljno mislio. What the? Nemoj čovječ. Hoće me ubiti. A nisam trebao da ga napadnem. Haha. Choking. Evo ga. Ovo se tu svetlo neko odbija to. To je zašto ima svetlo u osobi. Ali ne mogu ništa šta da se radi. Ajmo sada lockdown. Joj, čovječe. Ali idemo. Što ne provjerim? Je otvoreno ovo? A nije. Mislio sam da odem u jad da uzmem čekaj. Pa tako se moramo da čekati do dana. Gdje će oni? Možete ovako da čeknete. Uhahaha. To je tajni plan. Ovako. Učit ćemo čekić. Kad bude yard time. I onda ćemo da skupamo ovu šolju. Otići ćemo u kanalizaciju i pobjeći ćemo iz zatvora u grad. Idemo Snim koliko snimam, 10 minuta. 9:50, sad ću 50 sekunde. 9:50, tačno. Ovako.
Pustite me vi bezglavi moroni. Čak malo jutro. Možda će mi pomoći, ali ne bih rekao. Ja sam upravio baš dosta problema. Ne vjerujem da će mi pomoći. Ih je zdravo, izgleda da delimo ćeliju. Oh yeah. Niko se ne petlja moji ćelije. Imam džaverdanje, džav. Zdravo cimero, vjerojatno mu se lepo slagati. Ali ti mama, samo mama nešto pita. Da idemo nešto kupiti. Čekamo dan da ubijemo ovog lika. Kako imamo knjižane da kupim pre nego se škola, pošto idem posle podne i tako. Ok, nadam se da me neće primetiti da bijem. Sad će jutro. Zovem breakfast. Puca bre. Ej, ništa ja nisam radi što ti hoćeš. Ja, palačinci. Što pokazuje palačinci, nisam dobio palačinke. Ja bukvalno dođujem sa policajcem. Ovo su pobrekali, breakfast je večera, dinner je ne znam kako pravio zvanje, kako na engleskom. Ja učio engleski, naravno, kako ne zna engleski. Ajde, otvarajte. Neće. Da stignem. O, brate, ali ne. A neće to moći, što ih na to nema šanse da uspijem. Ako si još zatvoreni. Ovo je zdravo, momci. To vam je kad pokušate da pobegnete. Evo da možete vidjeti ovaj. Breakfast get you made breakfast in cafeteria. Yard time. Eto, sad vidimo da uzimamo čekić. Sastoj. Ajde, ja sam prvi. Ona je prva. A čekić je moj. Nako kapa. Neko nije ispala. Čekića možete da ubijete, ali slaba se onda me ne vidje policija, da nosim čekić. Ako želite vidite, mogu vam pokazati ovu buk. Znači što možete nešto pročitati. What the fuck? Evo. Znaš ti s kime se biješ, bre? Nije. To je će me ubije. A što pokušamo da pobjegnemo?
Nadam se da ćemo uspjeti. Ne, ova nam je vidi. Hvala ti. Policajac. Gdje? To malo potrebe. Samo da me ne uhvati. Gdje je što uzada? Zaboravio sam se. Ajde, pobit ćemo ljudi. Mislim, nije nam još pobjeda zagarantovana. Ili možda uspijemo. Ajde, ajde. Dobre te. Mi bežimo. Čekajte pa da se pomažu. Na nekoliko načina da pobegnete. Ja znam, još nisam uspio. Ali možda uspijem. Ako me sad neko ne uhvati. Nego još jedan personaj. Bežimo svi. Inmate. To ljudi, pobegli smo. You escape the person, don't help. Znači, ako me uhvate ponovo će biti ovaj. Zato se vidi takva, presete lika. Pojavit će se u njihovom hideoutu od kriminala i vratit ću svoju odjeću. Ovako ja izgledam. I to je to od ovog videa, uspjeli smo da pobegnemo. Ako budem ponovo snimao, bit ću sajkan, pa ćete vidjeti još snimaka. I to je bilo sve od ovog snimka. Evo, moj lik vas pozdravlja. I vidimo se u sljedećoj epizodi. Doviđenja. Lajkujte, subscribeujte, naravno.